da se kija ukalja, a kada je Marija Ana ušla, e tek onda si pokazala da ti je drago, samo da kija bude u downu, da li te kija toliko boli? Ne, uopšte nisam zbog toga u downu. Ja znam zašto sam rekla da mi je drago što je ušla Marija Ana, zbog nekih drugih stvari, nema veze sa kijom, ja prvenstveno ne mislim da kije Filipa, pošto ono što imaju nikad. To sam ja ono jednom poslala pitanje i naravno ja sam bila kriva za sve to, a ja sam jednom tad to poslala, nikad više u životu nisam komentarisala kiju Filipa Nitiću, tako da to nema veze s tim, to za isto da je ona omiljena, ne znam što kad sam ja to... Ja ne znam što svojim, ono sam svaki moj pogled pogrešao protumač, onda ja mogu da kažem da ovde mene cijela kuća mrzi, ako ćemo gledamo po pogledima, kako kako gleda. A zašto je Kija u downu? Zato što je zaljubljena u Filipa, kao što sam... Mene to ne zanima, niti, mislim, to niti me zanima. Da nisam ošla zbog toga, Mariju Anu gotim zbog nekih svojih razloga i to je to, nema... Ja mislim da treba da se izjebemo svi redom. Ne, ja mislim da ti treba Anu i da izađeš iz nje. Nema veze. Da ti Anu... Koje voli, očigledno da je voli. Ja mislim da je ona njega voli. To sam mi dosta puta i rekla. Tako da mislim da oni treba da se pomiraju, da budu zajedno. Tu se svašta nešto desilo, ali mislim da ipak ljubav ovu pobeđuje i treba da pređe preko nekih stvari. To je to. Nema šta. Samo zbog toga. Stvarno nema veze s Kristinom. Apsolutno. Dobro.